Čuvajte se ljudi koji su uvek u pravu. Ova prozivka važi za mene, treba da važi, da kažemo, za sve nas, da bude jedno merilo zdrave introspekcije, zdravog samoposmatranja. Nema ničeg tolikog mizernog po čoveka nego li da iznova se busa i dokazuje tu neku svoju pravednost, da bude kočoperan u promociji svoje bezgrešnosti itd. Da li ste primetili koliko atomske energije se ulaže u dokazivanje takve navodne pravednosti, a koliko više energije obnavljate i čuvate u priznanju svoje pogrešivosti? Dovoljno je napraviti samo jedan eksperiment, iskustvo ili poređenje i, što bi rekao naš narod, onda će vam se sve samo kasti.